Артур Конан Дойл. Берилна коронета. Холмсе, рекох једног јутра док сам стајао на прозору, гледајући на улицу. Ено неког лудака. Тужно је што му рођаци дозволјавају да излази без пратње. Мој пријатељ се лењо придигао из фотеље. Загледао се на улицу преко мог рамена с рукама у джеповима кућне халјине. Било је светло и хладно фебруарско јутро. Jučerašnji sneg još je pokrivao tlo, blistajući se na zimskom suncu, a saobraćaj ga je gurao u središte Bakerove ulice, gde je obrazovao smeđi greben. Sneg sa obe strane kolovoza i u gomilama pored staza još uvek je bio devičanski beo. Sivi trotoar bio je raščišćen, ali je i pored sveg truda ostao opasno klizav. Zbog toga je na ulici bilo znatno manje pešaka no obično. Iz pravca stanice Metropoliten išao je samo jedan gospodin koji je privukao moju pažnju ekscentričnim ponašanjem. Bio je to visoki 50-godišnjak, naočit i impresivan, sa širokim snažnim licem i zapovedničkim držanjem, obučen bogato ali u turobnom stilu. Na sebi imao crni kaput, otmeni šešir, besprekorne smeđe gamašne i dobro skrojene biserno-sive pantalone. Njegovi pokreti bili su u apsurdnom protivrečju sa otmenom odećom i crtama, zato što je brzo trčao s povremenim manjim skokovima, karakterističnim za malaksale ljude, nenaviknute na fizičke napore. Dizao i spuštao ruke u trku, tresao glavom i gužvao lice u retko viđenim grimasama. "Šta se, pobogu, dešava sa ovim čovekom?" glasno sam se zapitao. Trči po ulici gledajući u kućne brojeve. "Verujem da dolazi ovamo," reče Holmes trljajući ruke. "Kod nas?" "Da, mišljenja sam da želi da potraži moj profesionalni savet. Prepoznajem simptome." "Ha, šta sam vam rekao?" Zadihani i unezvereni čovek je baš u tom trenutku jurnuo ka našim vratima i pozvonio ispunivši kuću prodornim zvukom. Nedugo potom sedeo je u našoj sobi. Još je isprekidano disao i gestikulirao. Posmatrao nas je s toliko tuge i očajanja da su se naši osmesi s mesta preobrazili u užas i sažaljenje. Neko vreme nije mogao ni da progovori. Ljuljao se i čupao kosu kao osoba na rubu ludila. Poskočio je sa stolice i tresnuo glavom o zid tako snažno da smo potrčali ka njemu kako bismo ga odvukli u središte prostorije. Sherlock Holmes ga je gurnuo u fotelju i seo kraj njega. Tapšao ga je po ruci, govoreći nežnim i tihim glasom, kojim se tako vešto koristio. "Došli ste kod mene da biste mi ispričali svoju priču, zar ne?" rekao je. "Žurili ste pa ste se umorili. Sačekajte da se oporavite od fizičkog napora. S velikim zadovoljstvom ću se pozabaviti vašim problemom, čim ga predstavite." Čovek je sedeo ubrzano dišući. Boreći se sa razgoropađenim emocijama, prešao je maramicom preko čela, stisnuo usne i okrenuo glavu prema nama. "Nesumnjivo mislite da sam sišao s uma," rekao je. "Očigledno je da ste u velikoj nevolji," odvratio je Holmes. "Bog sveti zna da jesam. Nevolja je dovoljno velika da ozbiljno zapreti mom razumu. Obrušila se na mene iznenada i svom snagom. Mogao bih podneti javnu sramotu, iako sam čovek bez jedne karakterne mrlje, ali uveren sam da ni jedan čovek nije imun na porodične probleme. Međutim, istovremeno su me pogodile velike nesreće i na javnom i na privatnom planu. Uzdrmale su me do temelja. Da stvar bude gora, nije reč samo o meni. Jedan od najplemenitijih, ako ne i najplemenitiji čovek u zemlji, mogao bi silno propatiti ako ne pronađemo neki izlaz iz ove grozne situacije." "Zamolio bih vas da se priberete, gospodine," reče Holmes, "i da nam jasno predočite ko ste i kakve su vas nevolje pritisle." "Moje ime vam je verovatno poznato. Ja sam Aleksandar Holder iz bankarske firme Holder i Stevenson u Trenbrinskoj ulici." Ime nam je svakako zvučalo poznato, pošto je pripadalo starijem partneru druge po veličini privatne banke u London City. Šta se to dogodilo kada je jedan od najuglednijih građana prestonice zapao u ovako jadno duševno stanje? Čekali smo obuzeti radoznalošću, sve dok se posetilac nije dovoljno povratio da nam ispripoveda svoj udes. "Vreme je, po mom mišljenju, dragocen i ograničen resurs," rekao je. "Zbog toga sam požurio vamo čime je policijski inspektor posavetovao da potražim vaš savet.
Došao sam do Bakerove ulice podzemnom železnicom. Nastavio sam put pešice zato što se kočije sporo kreću po snegu. Retko pešačim pa me taj napor ostavio bez daha. Sad mi je bolje. Izložit ću vam sve meni poznate činjenice na što kraći i jasniji način. Dobro vam je poznato da bankarski posao zavisi od sposobnosti sticanja poverenja što većeg broja ulagača i to uspešnim ulaganjem prikupljenog novca. Zajmovi su među najisplativijim ulaganjima. U takvim poslovima je najvažnija sigurnost investicije. Posljednjih nekoliko godina imali smo mnogo zajmova. Pozajmili smo velike sume novca brojnim plemićkim porodicama. Kao zalog smo najčešće uzimali slike, biblioteke ili zlatne i srebrne predmete i jescajke. Juče ujutru sam sedeo u kancelariji u banci kada mi je pisar doneo posetnicu. Trgao sam se kada sam pročitao ime posetioca zato što je pripadalo nikom drugom do... Pa, možda bi bilo najbolje da čak ni vama ne kažem... Pitanju ime koje je poznato u čitavom svetu. Jednom od najmoćnijih, najplemenitijih i najuglednijih ljudi u Engleskoj. Bio sam izuzetno počašćen njegovom posetom. To sam mu saopštio čim je ušao u moju kancelariju. Odmah je prešao na posao. Od samog početka ponašao se kao čovek koji želi da što pre obavi neprijatan ali neodložan zadatak. Gospodine Holdere, rekao je, rečeno mi je da pozajmljujete novac. Naša kompanija ga pozajmljuje pošto dobije odgovarajuće garancije, ja sam odgovorio. Apsolutno mi je neophodna, rekao je, pozajmica od 50.000 funti i to odmah. Od mojih prijatelja bih mogao da pozajmim i desetostruko veću sumu od tog ništavnog iznosa, ali više mi odgovara da taj novac dobavim putem poslovnog aranžmana koji ću lično sklopiti s bankom. Jasno vam je da čovek mog položaja mora da izbegava da se obavezuje. Na koliko dugo vam je ova suma potrebna, ako smem da pitam, odvratio sam. Sljedećeg ponedjeljka dobit ću veliku sumu novca. Tada ću vam sasvim sigurno vratiti pozajmicu zajedno s pripadajućom kamatom koju vi odredite. Ali veoma mi je važno da mi odmah isplatite novac. Sa zadovoljstvom bih vam, bez ikakvih pitanja, isplatio taj novac iz vlastitog džepa, rekao sam da iznos nije veći od onoga kojim raspolažem. Ako vam novac pozajmim iz fondova banke, moram zbog partnera u poslu zahtijevati čak i od vas sve garancije uobičajene za takvu vrstu novčanih transakcija. Meni to u potpunosti odgovara, rekao je visoki uglednik i podigao četvrtasti kožnikov čežić spoda pored stolice. Sigurno ste čuli za berilnu koronetu. To je jedan od najdragocenijih predmeta u vlasništvu imperije, rekao sam. Upravo tako, otvorio je kovčežić. U njemu je na mekom veluru svetle boje počivala veličanstvena krunica koju je upravo imenovao. Sadrži 39 velikih berila, rekao je, a zatim i sam zlatni okvir je neprocenjiv. Vrednost koronete je i po najskromnijim procenama dvostruko veća od sume koju tražim na pozajmicu. Spreman sam da vam je ostavim kao zalog. Uzeo sam dragoceni kovčežić i zbunjeno pogledao plemenitu mušteriju. Sumnjate u njenu vrednost? Nijukom slučaju, samo sumnjam u doličnost mog gesta. Budite potpuno mirni u tom pogledu. Ni u snu ne bih uradio ovako nešto da nisam apsolutno siguran da ću za 4 dana povratiti taj predmet. Ovo je samo formalnost. Da li je zalog valjan? I više nego valjan. Siguran sam da shvatate da sam vam na osnovu vašeg dobrog glasa ukazao silno poverenje. Ne očekujem samo vašu diskreciju i uzdržavanje od svakog tračarenja, već i da čuvate poverenu vam krunicu sa najvećom mogućom pažnjom. Ne moram da vam pričam kakav skandal bi nastao ako bi se išta desilo ovom dragocenom predmetu. Svako oštećenje bilo bi ravno njegovom gubitku, zato što na svetu više nema berila koji bi se mogao uporediti sa ovim. Zato ih je nemoguće zameniti. Ostavljam je u vašim rukama s potpunim poverenjem. Vidjet ćemo se u ponedeljak ujutru. Nisam gubio vreme, pošto sam video da moj klijent želi da što pre krene. Pozvao sam blagajnika i naložio mu da isplati 50 novčanica od po 1000 funti. Ostao sam sam s dragocenim kovčežićem na stolu. Nije mi bilo prijatno dok sam razmišljao o ogromnoj odgovornosti koja je tako iz nebuha pala na moja pleća. Nije bilo nikakve sumnje da bi bio strašan skandal ako bi se išta desilo nacionalnom simbolu poverenom i na brigu.
Zato sam je zaključao u privatni sef i posvetio se svakodnevnim poslovima. Kada je palo veče, pomislio sam da bi bilo neoprezno ostaviti tako dragoceni predmet u kancelariji. I bankarski sefovi se mogu obiti. Zar se to nije i nama moglo dogoditi? U kakvom strašnom položaju bih se našao ako bi se nešto tako desilo? Zato sam odlučio da sledećih nekoliko dana uvek nosim kovčeg s posla i na posao, kako se ni za trenutak ne bi razdvajao od njega. Pozvao sam kočiju, dovezao sam se do kuće u Stretamu, noseći taj neprocenjivo vredni nakit sa sobom. Nisam mogao da se smirim, sve dok ga nisam odneo u stepenice i zaključao u orman u svojoj garderobi. Vreme je da vam kažem nešto o mom domaćinstvu, gospodine Holmes, zato što je neophodno da vas što podrobnije uputim u situaciju. Moj sluga i njegov pomoćnik spavaju van kuće, zato ih možemo u potpunosti zanemariti. Tri služavke su dugo u mojoj službi. Apsolutno su pouzdane i van svake sumnje. Četvrta, Lucy Parr, tek je nekoliko meseci kod nas. Ali došla je sa sjajnim preporukama i do sada je besprekorno izvršavala sve zadatke. Veoma je lepa i privukla je dosta udvarača koji se stalno muvaju oko kuće i to je njen jedini nedostatak. Smatram je uzornom devojkom u svakom pogledu. Toliko o posluzi. Moja porodica je tako malobrojna da ću je brzo predstaviti. Udovac. Imam sina jedinca Artura. On je razočaranje mog života, gospodine Holmes, gorko razočaranje. Uveren sam da i ja snosim krivicu za tako žalosno stanje jer mi svi kažu da sam ga razmazio. Po svoj prilici u pravu su. Posle smrti drage supruge, usmerio sam svu ljubav na njega. Nisam dozvoljavao da mu osmeh i na trenutak nestane s lice. Nikada mu ništa nisam uskratio. Možda bi za obojicu bilo bolje da sam bio stroži roditelj, ali postupao sam rukovodeći se najboljim namerom. Prirodno je što sam očekivao da će me naslediti u poslu, ali ispostavilo se da nije sklon bankarstvu. Neobuzdan je i nepostojan po prirodi. Da budem iskren, ne bih se usudio da mu poverim veću sumu novca. U mladim danima postao je član aristokratskog kluba. Zahvaljujući prefinjenim manirima i ličnom šarmu, brzo se sprijateljio s velikim brojem ljudi dubokih kesa i skupih navika, a navadio se i na kartanje u velike sume i gubio mnogo para. Neprestano je dolazio kod mene da me moli da mu isplatim izdržavanje unapred kako bi vratio kockarske dugove. Više puta je pokušao da napusti pogubno društvo, ali ipak mu se svaki put vraćao, ponajviše zahvaljujući uticaju svog prijatelja, Sir Georgea Bernwella. Ne čudim se što je čovek poput Sir Georgea Bernwella uspeo da mu se nametne, zato što ga je često dovodio u moju kuću. Ni ja nisam mogao da odolim njegovoj očaravajućoj pojavi i besprekornim manirima. Stariji od Artura i svetski čovek od glave do pete. Bio je svuda i sve je video. Briljantan je govornik i veoma lep čovek. Međutim, kad razmišljam o njemu, daleko od njegovog glamuroznog prisustva, čvrsto sam ubeđen da ne zaslužuje poverenje. Odbija me ciničnim govorom i još ciničnijim pogledom koji bih ponekad presreo. To je moje mišljenje o njemu, a deli ga i moja mala Mary, koja raspolaže sposobnošću brzog i tečnog čitanja karaktera. Predstavit ću i nju. To je moja nećaka. Kada mi je brat umro pre 5 godina i ostavio je samu na svetu, ja sam je usvojio. Od tada se o njoj brinem kao o sopstvenoj ćerki i ona je zrak sunca u mom domu. Ljupka je, puna ljubavi, lepa i vrsna upraviteljica kuće. Također je obzirna, nenametljiva i ljubazna, kao što bi svaka žena trebalo da bude. Ona je moja desna ruka, ne znam šta bih radio bez nje. Samo se u jednom usprotivila moje volje. Moj sin ju je 2 puta zaprosio zato što je voli svim srcem, a ona ga je 2 puta odbila. Mislim da bi imala najveće izglede da ga usmeri na pravi put i da bi njihovo venčanje iz osnova promenilo njegov život. Ali, avaj, sad je kasno. Kasno i prekasno. Gospodine Holmese, sada znate sve ljude koji žive pod mojim krovom. Vreme je da nastavim svoju tužnu priču. Te noći smo posle večere pili kafu u dnevnoj sobi. Upoznao sam Artura i Mary sa neobičnim iskustvom s posla i dragocenim blagom kojim je ugledna mušterija poverila. Lucy Parr nam je poslužila kafu. Siguran sam da je izašla iz sobe, ali ne mogu da se zakunem da su vrata bila zatvorena dok smo razgovarali o berilnoj koroneti. Mary i Artur bili su veoma zaintrigirani i tražili da im pokažem čuvenu dijademu.
Mislio sam da je bolje da im je ne pokazuje. Gde si je stavio? Pitao je Artur. U orman. Pa, najusrnije se nadam da kuća neće biti obijena tokom noći, rekao je. Zaključan je, odvratio sam. Stari ključ, svaki može da otključa taj orman. Kao dete sam ga otvarao ključem od kredenca u ostavi. Često se isprazno razmetao, zato nisam obraćao pažnju na njegove reči. Te noći me otpratio do sobe s veoma zabrinutim izrazom lica. Vidi, tata, rekao je oborene glave, možeš li da mi isplatiš 200 funti? Ne, ne mogu, oštro sam odvratio. Prečesto sam bio preterano velikodušan s tobom. Bio si veoma pažljiv, rekao je, ali moram da dobavim taj novac. U protivnom više neću smeti da se pojavim u klubu. To je onda sjajna vest, povikao sam. Jeste, ali ti ne bih želeo da tvoj sin bude obeležen kao čovek bez časti, rekao je. Ne bih podnao tu sramotu. Moram da dođem do tog novca, na ovaj ili onaj način. Pokušat ću drugim sredstvima ako ga ne dobijem od tebe. Razbesneo sam se, pošto mu je ovo bio treći novčani zahtev tog meseca. Nećeš dobiti više ni cvonjka od mene, povikao sam. On se naklonio i otišao bez reči. Otključao sam orman pošto je otišao, kako bih se uverio da je dragocenost na sigurno. Ponovo sam ga zaključao. Krenuo sam u obilazak kuće da bih proverio da su sva vrata i prozori zatvoreni. Tu dužnost sam obično prepuštao Meri, ali mislio sam da je bolje da te noći lično to obavim. Sišao sam niz stepenice i ugledao Meri pored prozora u hodniku. Zatvorila ga i zabravila dok sam je prilazio. Reci mi, tata, obratila mi se pomalo i uznemireno, da li si dao slobodno veče služavki Lucy? Siguran sam da nisam. Upravo je ušla u kuću na zadnja vrata. Nesumnjivo je izašla do sporedne kapije da bi se s nekim sastala. Mislim da to nije lepo ponašanje i da bi trebalo da prestane s tim. U redu, ja ću to učiniti ako misliš da je bolje rešenje. Da li si sigurna da je sve zatvoreno? Sigurna sam, tata. U tom slučaju, laku noć. Poljubio sam i popeo se uz stepenice do svoje sobe. Ubrzo potom sam zaspao. Nastojim da ne preskočim ništa što bi moglo imati veze sa slučajem, gospodine Holmes. Slobodno me pitajte ukoliko vam treba neko objašnjenje. Do sada nije bilo potrebe za tim. Vaše izlaganje je veoma sažeto i precizno. Pokušat ću da i sledeći deo priče izložim na što detaljniji način. Nemam dubok san. Zabrinutost koja se tog dana nakupila u meni učinila ga još plićim. Oko 2 ujutru sam se probudio zbog nekog zvuka u kući. Imao sam utisak da je neko negde oprezno zatvorio prozor. Ležao sam, pažljivo sluškujući. Najedanput sam, na svoj užas, razabrao zvuk koraka u susednoj prostoriji. Skliznuo sam iz kreveta. Provirio sam u garderobu, drhteći od straha. Arture, vrisnuo sam, zikovče, lopužo, kako se usuđuješ da dodiruješ tu krunicu? Gasna lampa je slabašno svetela, onako kako sam je i ostavio. Moj nesrećni sin stajao je pored nje u košulji i pantalonama, držeći krunicu u ruci. Izgledalo je kao da je kida ili savija svom snagom. Posle mog krika ju je ispustio. Okrenuo se prema meni bled kao smrt. Zgrabio sam i ispitao. Nedostajao je jedan zlatni ćošak sa 3 jedinstvena berila. Crni sine, povikao sam, pomahnita od neva. Uništio si je. Doveka si me obeščastio. Gde su dragulje koje si ukrao? Ukrao, kriknuo je. Tako je, lopužo, zaurlao sam drmajući ga svom snagom. Ni jedan ne nedostaje. Nemoguće da jedan dragulj nedostaje, rekao je. 3 dragulja fale, a ti znaš gde su. Da li moram da te nazovem i lažovom nakon što sam ti rekao da si lopov? Zar nisi pred mojim očima pokušavao da otkineš još jedan deo? Dovoljno si me vređao, rekao je. Neću to više trpeti. Neću reći ni jednu reč o onom što se dogodilo, pošto si rešio da me vređaš. Napustit ću tvoju kuću ujutru. Snalazit ću se kako znam i umem. Napustit ćeš i u pratnji policije, povikao sam polu lud od tuge i gneva. Isterat ću ovu stvar na čistac. Od mene nećeš ništa saznati, rekao je sa meni dotad nepoznatom strašću. Pozovi policiju ako želiš, vidjet ćemo šta će pronaći. Čitava kuća se uzbunila kada sam pustio glas kako bih dao oduška svom gnevu. Meri je prva uletela u sobu.
Ugledala je krunicu i Arturovo lice i u trenu sve shvatila. Vrisnula je i pala na pod bez svesti. Poslao sam služavku u policiju, rešen da im poverim istragu. Artur je nepomično stajao prekrštenih ruku. Po dolasku inspektora i pozornika pitao me da li nameravam da ga optužim za krađu. Rekao sam mu da ovo više nije privatna, već javna stvar, pošto je oštećena krunica nacionalno blago i da sam rešen da pustim predstavnike zakona i reda da neometano rade svoj posao. Zamolio bih te da ne žuriš s mojim hapšenjem. Mogli biste imati velike koristi ako biste mi dozvolili da napustim kuću na 5 minuta. Tako ćeš moći da pobegneš ili sakriješ ono što si ukrao, rekao sam. Znao sam u kakvom strašnom položaju sam se našao. Zbog toga sam mu na licu mesta objasnio da je na kocki ne samo moja čast, već i čast mnogo važnije osobe od mene, kao i da ovo vodi izbijanju skandala koji bi mogao potresti čitavu naciju. Zamolio sam ga da mi kaže šta je uradio s nestalim draguljima, ne bismo li nekako izbegli užasnu sramotu. Suoči se s posljedicama, nastavio sam. Uhvaćen si na delu. Nikako priznanje ne može pogoršati tvoju krivicu. Sve ćemo ti oprostiti i zaboraviti ako budeš sarađivao i ako nam kažeš gde su berili. Zadrži oproštaj za one koji to traže, odvratio mi. Okrenuo je glavu s prezrivim osmehom, te sam uvideo da nikakvom pričom ne mogu uticati na njega i da mi je preostao samo jedan potez. Predao sam ga inspektoru. Odmah je pretresen, kao i njegova soba i svaki deo kuće u kom je mogao sakriti dragulje. Nisu pronađeni. Nesrećni mladić nije hteo da prozbori ni reč, uprkos ubeđivanju i pretnjama. Jutros je odveden u zatvor. Požurio sam do vas, čim sam obavio sve formalnosti u policiji, kako bih vas zamolio da upotrebite vašu veštinu i razrešite ovu aferu. Policajci su mi priznali da mi u ovom trenutku ne mogu pomoći. Platit ću koliko god želite. Već sam ponudio nagradu od 1000 funti. Moj Bože, šta ću sad? Za jednu noć sam ostao bez časti, bez dragulje i bez sina. Šta mi je činiti? Pokrio je uši dlanovim. Ljuljao se napred, nazad, jecajući kao dete nesposobno da izrazi tugu rečima. Sherlock Holmes je nekoliko minuta ćutke sedeo, sastavljenih obrva, pogledao uprtog u vatru. Da li vas mnogo ljudi posećuje kod kuće? Pitao je. Ne posećuje me niko, izuzev mog partnera s porodicom i ponekog Arturovog prijatelja. Sir George Bernard je u poslednje vreme češće svraćao. Ne mogu da se setim nikog drugog. Da li se često pojavljujete u visokom društvu? Artur često izlazi, a Mary i ja sedimo kući. Ni ona, ni ja ne marimo za izlaske. To je neobično ponašanje za mladu devojku. Tihe je prirode. Osim toga, nije tako mlada, ima 24 godine. Sve ovo je, po vašoj priči, šokantno delovalo na nju. Strahovito se potresla. Sinoćne događaje podnela je teže od mene. Nimalo ne sumnjate u sinovljevu krivicu. Kako bih mogao kada sam ga rođenim očima video s koronetom u ruci? Ne bih to mogao smatrati neoborivim dokazom. Da li je ostatak krunice na bilo koji način oštećen? Da, iskrivljena je. Zar ne mislite da je pokušavao da je ispravi? Bog vas blagoslovio. Dajte sve od sebe da bi osvetali obraz mom sinu i meni. To je pretežak zadatak. Šta je uopšte tražio tamo? Zašto mi nije ništa rekao ako je imao poštene namere? Upravo tako. I zašto nije izmislio neku laž ako je kriv? Njegovo ćutanje može ukazati na krivicu, ali i na nevinost. Neke činjenice su važnije od drugih. Šta policija misli o šumu koji vas je probudio iz sna? Smatraju da sam se probudio kada je Artur zatvorio vrata svoje sobe. To nije preterano uverljivo objašnjenje. Da li bi čovek koji namerava da počini krađu zalupio vrata tako jako da probudi nekog u domaćinstvu? Šta kažu za nestale dragulje? Još uvek podižu daske i ispituju namešte. Nadaju se da će ih pronaći. Da li im je palo na pamet da pogledaju van kuće? Jeste. Uložili su izuzetan trud i detaljno su pretražili ceo vrt. Dragi gospodine, reče Holmes, da li je moguće da ne vidite kako čitav slučaj seže mnogo dublje no što ste vi ili policija u prvi mah pomislili? Mislite da je reč o jednostavnom slučaju, dok ja smatram da je on izuzetno složen. Razmislite šta sve vaša teorija podrazumeva. Pretpostavljate da je vaš sin izašao iz sobe,
da je, izlažući se velikom riziku, otišao do vaše garderobe, otvorio vaš orman, izvadio koronetu i po cenu velikog napora slomio je. Slomio je jedan deo, otišao na neko drugo mesto, sakrio 3 od 39 dragulja i to tako vešto da niko ne može da ih pronađe, a onda se odmah vratio sa preostalih 36 u sobu u kojoj se izložio najvećoj opasnosti da bude otkriven. Pitam i vas, da li takvu teoriju smatrate održivom? Postoji li neko drugo objašnjenje? Zavapio je bankar, očajnički odmahnuši ruku. Zašto nije objasnio svoje motive ako su bili pošteni? Na nama je da to doznamo, odvratio je Holmes. Gospodine Holdere, predlažem da, ako nemate ništa protiv, zajedno krenemo do Streatama, kako bismo se izbliza upoznali s detaljima. Moj prijatelj je zahtevao da ih pratim na toj ekspediciji. Rado sam pristao da krenem s njim, zato što je priča koju sam čuo pobudila moju radoznalost i sažaljenje. Priznajem da sam krivicu bankarevog sina smatrao očiglednom, baš kao i njegov otac, ali moje poverenje u Holmesov sud bilo je tako veliko da sam znao da za mladića ima nade dokle god je on nezadovoljan ponuđenim objašnjenjem. Jedva da je progovorio koju reč na putu do južnog predgrađa. Sedao je s bradom na grudima i šeširom natučenim na oči, duboko zamišljen. Naš klijent se malo raspoložio nakon što mu je ponuđeno zrnce nade. Stupio je u razgovor sa mnom. Uglavnom je govorio o svojim poslovnim poduhvatima. Posle kraćeg putovanja železnicom i još kraće šetnje, stigli smo do Fairbanka, skromne rezidencije velikog finansijera. Fairbank je bio prilično velika, četvrtasta kuća od belog kamena, malo dalje od puta. Iza dvostruke gvozdene kapije protezao se široki polukružni put za kočije sa travnjakom pokrivenim snegom. Desno je bila mala grupa drveća i uska staza između uredno potkresanih živih ograda. Pružala se od puta do kuhinskih vrata. Levo je bila staza od štala, koja nije pripadala imanju, već je pre bila retko upotrebljavan sokak. Holmes nas je ostavio na vratima, polako je obišao oko kuće, prošao prednjim dvorištem, preko staze i vrta, sve do tog sokaka, gde se zadržao toliko dugo da smo gospodin Holder i ja ušli u trpezariju kako bismo pored vatre sačekali da nam se pridruži. Ćutke smo tako sedeli kad se vrata otvoriše i mi ugleda smo devojku. Bila je nešto više od prosek, vitka, s tamnom kosom i očima, još tamnijim zbog posve bledog tena. Mislim da nikad nisam video tako bledu kožu, a i usne su je delovale beskrvno, dok su nadute oči upućivale na plakanje. Ćutke je ušla u prostoriju. Bilo mi je jasno da tugo je snažnije i dublje od bankara. Njena tuga bila još impresivnija, pošto sam na prvi pogled procenio da je reč o osobi snažnog karaktera sa izraženom sposobnošću samokontrole. Ne obrativši pažnju na mene, prišla je stricu i nežno ga pomilovala po glavi. Izdao si naređenje da oslobode Artura, zar ne, tata? Pitala je. Nisam, devojčice moja. Ovo se mora raščistiti do kraja. Ali sigurna sam da je nevin. Znaš koliko je ženska intuicija pouzdana. Znam da nije učinio nikakvo zlo i da će ti biti žao zbog tako strogog postupanja. A zašto ćuti ako je nevin? Ko zna? Možda zato što se naljutio kada si posumnjao u njega. Kako da ne posumnjam kada sam ga zatekao s koronetom u ruci? Ali on ju je samo podigao da je pogleda. Kažem ti da je nevin. Odustani od optužbe i ne pominji više taj događaj. Strašno je pomisliti da je naš dragi Artur u zatvoru. Ne mogu odustati od optužbe dok dragulje ne budu pronađeni, Mary. Zaslepljena si naklonošću prema Arturu. Iz istog razloga ne vidiš kakva strašna sudbina će me zadesiti. Ne pada mi na pamet da zataškam aferu. Doveo sam gospodina iz Londona da dublje istraži slučaj. Ovo gospodina, pitala je okrećući se prema meni. Ne, već njegovog prijatelja. Tražio je da ga ostavimo na miru. U ovom trenutku je u sokaku ispred štale. U sokaku ispred štale? Podigla je tamne obrve. Šta misli da će tamo naći? Pretpostavljam da je ovo taj gospodin. Verujem da ćete uspjeti da dokažete ono što smatram istinom, da je moj rođak nevin. U potpunosti delim vaše mišljenje. Verujem da ćemo dokazati njegovu nevinost, odvratio je Holmes. Vratio se na otirač kako bi istresao sneg s cipela.
Držim da imam čast da govorim s gospođicom Mary Holder. Mogu li da vam postavim nekoliko pitanja? Samo izvolite, pomoći ću vam da rešite ovaj grozni slučaj. Prošle noći niste ništa čuli? Ništa nisam čula, sve dok stric nije počeo da viče. Čula sam ga i sišla. Vi ste sinoć zatvorili i zabravili vrata i prozore. Da li ste zabravili sve prozore? Jesam. Da li su jutro svi bili zabravljeni? Jesu. Imate sluškinju koja ima Dragana. Mislim da ste napomenuli stricu da je prošle noći izlazila iz kuće da se vidi s njim. Jeste, posluživala je u dnevnoj sobi, što znači da je mogla čuti Ujakovu priču o koroneti. Vidim. Hoćete da kažete da je mogla izaći napolje da obavesti Dragana i da su njih dvoje možda planirali pljačku? Ali kakvu korist možemo imati od svih tih nerazrađenih teorija, nestrpljivo će bankar. Kad sam rekao da sam video Artura s krunicom u rukama. Sačekajte malo, gospodine Holdere, vratit ćemo se na to. Što se devojke tiče, gospodice Holder, pretpostavljam da ste videli kako ulazi u kuću na kuhinska vrata. Da, naišla sam na nju dok je ulazila, kada sam krenula da proverim da li su vrata zabravljena. Videla sam i muškarca u pomrčini. Da li ga poznajete? O, da, to je trgovac povrćem koji nas snabdeva. Zove se Francis Prosper. Stajao je, reče Holmes, levo od vrata, što će reći nešto dalje u stazu. Da, tako je bilo. I on ima drvenu nogu. Nešto nalik strahu pojavilo se u devojčinim izraženim crnim očima. Ah, pa vi ste poput mađioničara, kazala je. Kako ste to znali? Osmehnula se, ali se na Holmesovom mršavom i usredsređenom licu nije pojavio osmeh u odgovor. Nameravam da odem na sprat, rekao je. Verovatno ću ponovo izaći napolje. Možda bi bilo dobro da pogledam prozore u prizemlju pre nego što se popnem. Hitro išao od jednog do drugog prozora. Zaustavio se samo ispred velikog u hodniku, s pogledom na štalski sokak. Otvorio ga i pažljivo ispitao okvir moćnom lupom. Sada ćemo se popeti u stepenice, najzad je prozborio. Bankarova soba za garderobu bila je skromno nameštena prostorijica sa sivim tepihom, velikim ormanom i visokim ogledalom. Holmes je prvo prišao ormanu. Pažljivo je osmotrio bravu. Kojim ključem je otvorena? Pitao je. Onim o kom je moj sin govorio, ključem od kredenca u ostavi. Da li je ovde? Nalazi se na stočiću. Sherlock Holmes ga je uzeo i otvorio orman. Ovo je bešumna brava, rekao je. Nije ni čudo što se niste probudili kada je otključana. Pretpostavljam da je koroneta u ovom kovčežiću. Moramo je pogledati. Otvorio je kovčežić i izvadio dijademu. Spustio je na sto. Bio je to veličanstven primjerak juvelirske umetnosti. 36 dragulja bili su najbolji koje sam ikad video. S jedne strane ivica je bila napukla, a tri dragulja otkinuta. Gospodine Holdere, reče Holmes, pretpostavljam da je ovaj kraj krunice isti kao onaj koji je izgubljen. Mogu li da vas zamolim da ga polomite? Bankar je užasnuto ustuknuo. Ni u snu ne bih pokušao tako nešto, rekao je. U tom slučaju ću ja pokušati. Holmes je dohvatio dijademu. Napregao se, ali nije uspeo da je polomi. Mislim da se samo malo savila, rekao je. Trebalo bi mi mnogo vremena da je polomim, iako imam izuzetno snažne prste. Čovek prosečne snage to ne bi mogao da učini rukama. Šta mislite, šta bi se dogodilo da sam je slomio, gospodine Holdere? Razlegao bi se prasak sličan pucnju iz pištolja. Da li hoćete da mi kažete da se sve to dogodilo na nekoliko metara od vaše postelje, a da vi niste ništa čuli? Ne znam šta da mislim. Sećanje na te događaje mi je mutno. Možda će ga napredak istrage razbistriti. Šta vi mislite o tome, gospođice Holder? Priznajem da delim stričevu zbunjenost. Vaš sin nije imao cipele ili papuče kada ste ga videli? Nije imao ničeg na sebi izuzev pantalona i košulje. Hvala vam. Sasvim je sigurno da nas je u ovoj istrazi pratila izuzetna sreća. Snosit ćemo svu krivicu ako i pored nje ne uspemo da rešimo slučaj. S vašim dopuštenjem nastavit ću istragu napolju, gospodine Holdere.
Tražio je da ga mi ne pratimo. Objasnio je da bi novi tragovi nogu samo otežali njegov zadatak. Radio je duže od sata. Konačno se vratio sa mnogo snega na nogama. Izraz lica mu je bio nedokučiv više no ikad. Mislim da sam sve video, gospodine Holdere, rekao je. Najbolje ću poslužiti vašim interesima ako požurim kući. Ali, dragulje, gospodine Holmes, gde su? Ne mogu vam reći. Bankar je kršio ruke. Dakle, nikada ih nećemo naći, povikao je. A moj sin, dali ste mi nadu? I ni za dlaku nisam promenio mišljenje. Kakav se za Boga miloga mračni događaj sinoć bio u mom domu? Rado ću učiniti sve što je u mojoj moći da vam razjasnim situaciju ako me sutra ujutru između 9 i 10 posetite u mom domu u Bakerovoj ulici. Razumeo sam da sam od vas dobio odrešene ruke da radim u vašem interesu s ciljem da povratim dragulje i da mogu da se poslužim bilo kojom sumom u tu svrhu. Dao bih celokupan imetak da ih povratim. Vrlo dobro. Obavit ću to do našeg susreta. Doviđenja. Moguće je da će vas ponovo posetiti pre zalaska sunca. Znao sam da je moj prijatelj rešio slučaj, ali nisam mogao ni da naslutim do kakvih zaključaka je došao. U povratku kući nekoliko puta sam pokušao da razgovaram s njim na tu temu. Svaki put bi skrenuo priču u drugom pravcu. U očajanju sam digao ruke. Oko 3 popodne stigli smo kući. Požurio je u svoju sobu i vratio se za nekoliko minuta obučen kao skitnica. S podignutom kragnom, pohabanim kaputom, crvenom kravatom i iznošenim čizmama, bio je savršen primjerak te društvene klase. Mislim da će ovo odgovarati, rekao je ogledajući se u ogledalo iznad kamina. Zbilja bih voleo kada bi mogao da kreneš sa mnom, Watsone, ali bojim se da to trenutno nije moguće. Ne znam da li sam na pravom tragu ili sledim Fatamorganu, ali uskoro ću znati na čemu sam. Nadam se da ću se vratiti za nekoliko sati. Ocekao je komad mesa s velikog pačeta govedine na kredencu, stavio ga između dva pačeta hleba i gurnuo skromni obrok u džep, pa se zaputio u ekspediciju. Pio sam čaj kada se vratio. Bio je u sjajnom raspoloženju. Mahnuo je starom čizmom i zavitlao je u ćošak. Nasuo sam u šolju čaja. Samo sam svratio u prolazu, rekao je. Idem dalje. Gde ćete? O, na drugu stranu West Enda. Neću se skoro vratiti. Ne čekajte me budni u slučaju da okasnim. Kako napreduje? Pa, i ovako i onako. Ne mogu da se požalim. Bio sam u Stretamu, ali nisam svraćao u bankarevu kuću. Problem je zbilja zakukuljen. Ne bih ga propustio ni za šta na svetu. Nemam vremena za razgovor. Moram da skinem ovu odvratnu odeću i obučem svoju. Iz njegovog držanja mi je bilo jasno da ima mnogo više razloga za zadovoljstvo ono što bi se dalo naslutiti iz njegovih reči. Oči su mu iskrile, a obazio sam i nešto boje na njegovim žućkastim obrazima. Popeo se na sprat. Nekoliko minuta kasnije, čuo sam kako zatvara ulazna vrata. Zaključio sam da je ponovo krenuo u uzbudljivi lov. Čekao sam ga do ponoći, ali se nije vratio. Otišao sam u svoju sobu i nisam se iznenadio kada se nije pojavio. Kada bi se zagreo za neki trag, znao je odsustvovati danima i noćima. Kada sam ujutru sišao na doručak, zatekao sam ga sa šoljom kafe u jednoj i novinama u drugoj ruci. Izgledao je sveže i odmorno. Nadam se da ćete mi oprostiti što sam počeo bez vas, Watsone, rekao je. Siguran sam da se sećate da će naš klijent navratiti prilično rano. Kako da ne, prošlo je 9, odgovorio sam. Ne bih se iznenadio da je to on na ulaznim vratima, mislim da sam čuo zvon. To je naravno bio naš prijatelj bankar. Bio sam preneražen promenom koja se videla na njegovom doskora snažnom i zapovedničkom licu, sada upalom i skrhanom tugom, a učinilo mi se da u njegovoj kosi ima više i sedih. Izgledao je umorno i letargično. Današnjim izgledom budio je više sažaljenja od mahnite žurbe i uzbuđenja s kojima se predstavio juče ujutru. Sručio se u fotelju koju sam dogurao do njega. Ne znam šta sam učinio da budem ovako strogo iskušavan, rekao je. Pre samo 2 dana bio sam srećan i imućan čovek, bez i najmanje brige na svetu. Sada me čeka samotna i sramotna starost. Nesreće sustižu jedna drugu. Moja nećaka Mary me napustila. Napustila vas je? Jeste,
U njenom krevetu noćas niko nije spavao. Soba je prazna. Na stočiću u hodniku pronašao sam poruku. Prošle noći sam je pritisnut tugom, nikako besom, rekao da moj dečak ne bi imao ovih problema da je pristala da se uda za njega. Možda sam nastupio nepromišljeno kada sam mi to rekao. Na tu opasku se osvrnula u poruci. Dragi striče, osjećam da sam vam navukla nevolju na vrat i da se ova grozota nikada ne bi dogodila da sam drugačije postupila. Zbog tih misli više ne mogu biti srećna pod vašim krovom. Moram vas zauvek napustiti. Ne brinite za moju budućnost, zato što sam zbrinuta. Pre svega, nemojte tragati za mnom, zato što bi to bio uzaludan poduhvat od kojeg bih mogla imati samo štete. U životu ili smrti, večno ostajem vaša voljena Meri. Šta je htjela da mi kaže ovom porukom, gospodine Holmes? Mislite li da nagoveštava samoubistvo? Ne, ne, ništa slično. Ovo bi moglo biti najbolje moguće rješenje. Gospodine Holdere, verujem da ćete se uskoro izbaviti iz nevolja. Ha, zbilja to kažete. Nešto ste čuli, gospodine Holmes? Nešto ste saznali? Gde su dragulji? Mislite li da 1000 funti po komadu nije pretjerana suma za njih? Platio bih i 10.000. To neće biti potrebno. 3.000 će biti sasvim dovoljne. Tu je i mala nagrada, naravno. Imate li čekovnu knjižicu? Evo pera. Zaokružite sumu na 4.000 funti. Zabezeknuti bankar je drhtavom rukom ispisao tražen iznos na čeku. Holmes je prišao stolu i uzeo mali trouglasti komad zlata sa 3 dragulja. Spustio ga je na sto ispred gospodina Holdera. Naš klijent ga je zgrabio s krikom oduševljenja. Našli ste ga, prostenjave. Spasen sam, spasen sam. U radosti je bio jednako strasten kao i u bolu i pritisnuo je dragulje na grudi. Dugujete nam još nešto, gospodine Holdere, reče Sherlock Holmes prilično strogim glasom. Duguje vam, dohvatio je pero. Samo recite sumu, odmah ću ispisati. Ne, meni ništa ne dugujete. Dugujete ponizno izvinjenje veoma plemenitom momku, vašem sinu, koji se u ovome poneo kao što bih voleo da se poneo moj sin da ga imam. Da li to znači da ih Artur nije uzeo? Rekao sam vam juče i danas ću vam ponoviti da vaš sin nije to učinio. Sigurni ste u to? Požurimo onda k njemu da bismo mu odmah rekli da je istina izašla na videlo. On već zna istinu. Razgovarao sam s njim kada sam rešio slučaj. Isprva nije hteo da mi kaže šta se dogodilo, ali onda sam mu ispričao čitavu priču i tada je rekao da imam pravo. Otkrio mi je potom još nekoliko detalja koji mi još nisu bili do kraja jasni. Vest koju ste mi jutros doneli mogla bi da ga nagna da progovori. Za Boga miloga, recite mi s kakvom izuzetnom misterijom imamo posla. Učinit ću to. Pokazat ću vam i kako sam došao do rešenja. Dopustite mi da vam prvo saopštim ono što će mi biti najneprijatnije da kažem, a vama da čujete. Sir George Bernwell i vaša nećaka Mary bili su u dosluhu i pobegli su zajedno. Govorite o mojoj Mary? To je nemoguće. To je, nažalost, i više nego moguće. Apsolutno je neporecivo. Ni vi, ni vaš sin niste znali karakter ovog čoveka kada ste ga uveli u vaš porodični krug. On je jedan od najopasnijih ljudi u Engleskoj. Propali kockar, očajni zlikovac, čovjek bez srca i bez savesti. Vaša nećaka pre nije poznavala takve ljude. Prijalo je da misli da mu je samo ona dodirnula srce kada je izjavio ljubav, kao i stotini žena pre nje. Đavo bi ga znao šta je rekao, ali je od nje načinio svoje slepo oruđe. Viđala ga je gotovo svake večeri. Ne mogu, niti ću ikad moći da vam poverujem, povikao je bankar. Lice mu je poprimilo pepeljastu nijansu. Ispričat ću vam šta se prošle večeri desilo u vašoj kući. Vaša nećaka je, kada je pomislila da ste se povukli na spavanje, sišla u prizemlje i porazgovarala sa svojim ljubavnikom kroz prozor koji gleda na štalski sokak. Tragovi u snegu svedoče da je njen sagovornik dugo stajao tamo. Ispričala mu je i za koronetu i razgorela njegovu žudnju za zlato. Naveo ju je da posluži njegovoj volji. Ne sumnjam da vas je volela, ali ljubav prema ljubavniku potiskuje sve druge. Mislim da se upravo to desilo s njom.
Čula je kako silazite niz stepenice dok joj je davao upustva. Hitro je zatvorila prozor i ispričala vam priču o sastanku služavke s Draganom koji ima drvenu nogu. Naime, i ta priča bila istinita. Vaš sin Artur otišao je na spavanje posle razgovora s vama. Nije mogao da zaspi zbog nemira koji su u njemu izazvali dugovi u klubu. U sred noći je čuo tihe korake ispred vrata. Ustao je i provirio u hodnik i iznenadio je kada je video nećaku koja se šunja po mraku i nestaje u vašoj garderobi. Skamenio se od zaprepašćenja. Navukavši nešto odeće na sebe, čekao je u mraku da vidi šta će se dogoditi. Izašlo je iz sobe. Vaš sin je pod svetlošću lampe u hodniku opazio da nosi dragocenu koronetu i da je krenula niz stepenice. Drhteći od užasa, potrčao je za njom. Kliznuo je iza zavese pored vaših vrata, odakle je mogao da vidi šta se dešava u hodniku u prizemlju. Video je kako Mary krišom otvara prozor i pruža krunicu nekom u mraku. Zatvorila ga i požurila u svoju sobu, prošavši pored njegovog skrovišta. Dokle god je ona bila tu, nije mogao ništa preduzeti, a da ne razotkrije svoje prisustvo ženi koju voli. Shvatio je kakva vam propast preti i čim je ona zamakla u sobu, rešio je da pokuša sve da je predupredi. Jurno je niz stepenice, baš kao i ona malo pre, otvorio prozor, bosonog iskočio na sneg i potrčao ka tamnoj prilici koju je ugledao na mesečini. Sir George Barnwell je pokušao da pobegne, ali Artur ga je stigao. Uhvatili su se u koštac. Vaš sin je potezao jednu, a njegov protivnik drugu stranu koronete. Artur je uspeo da udari Sir Georgea i da ga poseče po oku, ali iznenada je nešto puklo. Kada je video da ima krunicu u rukama, vaš sin je pojurio natrag. Zatvorio je prozor i popeo se u vašu sobu. Tek tamo je video da je krunica iskrivljena u borbi. Pokušao je da je ispravi kada ste se vi pojavili na sceni. Da li je to moguće? Prostenjao je bankar. Postakli ste njegov bes kada ste ga obasuli uvredama u trenutku u kom je, po njegovom mišljenju, zasluživao samo pohvale. Nije mogao da vam objasni pravo stanje stvari, a da ne izda onu koja toliku obzirnost ničim nije zaslužila. Odlučio se za najviteškiji pristup, čuvanje tajne po svaku cenu. Zbog toga je vrisnula i izgubila svest kada je videla krunicu, zavapio je gospodin Holder. Bože moj, kakav sam slepac bio! Kad samo pomislim da me je zamolio da izađe na 5 minuta. Dobra duša je htjela da vidi da li je komad koji nedostaje ostao na mestu borbe. Koliko sam bio okrutan prema njemu. Koliko sam pogrešio u proceni njegovog karaktera. Kada sam stigao do vaše kuće, nastavio Holmes, odmah sam je pažljivo obišao da bih video ima li tragova u snegu koji bi mi mogli pomoći u istrazi. Znao sam da sneg nije padao od prošle noći i da su se otisci sačuvali zahvaljujući jakom mrazu. Tragovi na putu do kuhinje bili su izgaženi i neprepoznatljivi. U blizini, s druge strane kuhinskih vrata, bili su tragovi žene koja je razgovarala s muškarcem koji je ostavljao okrugli trag drvene noge. Po dubokim otiscima prstiju i plitkim otiscima peta, zaključio sam da je razgovor naglo okončan i da je ona potrčala ka kuhinji dok je drvenonogi malo pričekao, a zatim i sam otišao. Pomislio sam da bi to mogla biti služavka i njen Dragan o kojima ste mi govorili. Istraga je pokazala da sam imao pravo. Prošao sam kroz vrt u kojem nisam opazio ništa, izuzev nasumičnih tragova koje sam pripisao policajcima. Stigao sam do štalskog sokaka i zatekao dugu i složenu priču na snegu. Naišao sam na dvostruke tragove muškarca u čizmama i još jedne dvostruke tragove bosonogog muškarca. Na osnovu vaše priče bio sam ubeđen da ovi drugi pripadaju vašem sinu. Prvi je hodao u oba pravca dok je drugi brzo trčao. Bilo mi je jasno da je gonio prvog zato što su njegovi tragovi često bili preko otisaka čizama. Pratio sam ih i saznao da vode do prozora u hodniku s kog je ovaj s čizmama skinuo sav sneg dok je čekao. Pratio sam ih do drugog kraja, čitavih 100 metara niz sokak. Video sam gde se čovjek s čizmama okrenuo. Pronašao sam i mesto na kom je sneg izgažen i pretpostavio da je tu došlo do borbe. Znao sam da nisam pogrešio kada sam našao i nekoliko kapi krvi. S čovjek čizmama je otrčao niz put, a još jedna krvava mrlja pokazala mi je da je on povređen. Njegov trag završavao se na ulici. Sjećate li se da sam po ulasku u kuću lupom ispitao Sims i okvir prozora u hodniku? Odmah sam video da je neko izlazio.
Pronašao sam i mesto na kome se vlažno stopalo oslonilo na Sims pri ulazku. Polako sam oblikovao mišljenje o događajima. Muškarac s čizmama čekao je ispred prozora. Neko mu je doneo dragulje. Baš sin je to video. Pojurio je za lopovom i borio se s njim. Otimali su se oko koronete i zajedničkim snagama je polomili, što inače ne bi mogli da učine samostalno. Vratio se s nakitom, ali je jedan njegov deo ostao u rukama protivnika. To mi je bilo jasno. Pitanje je bilo samo ko je bio taj čovek u čizmama i komu je iz kuće doneo krunicu. Držim se starog pravila da, kada isključite nemoguće, ono što ostane, koliko god malo verovatno bilo, mora biti istina. Znao sam da je vi niste doneli do prozora. Preostale su samo sluškinje i vaša nećak. Ako su to bile sluškinje, zašto bi vaš sin dopustio da bude optužen umjesto njih? Nije moglo biti ni jednog logičnog razloga za tako nešto. Ali voleo je nećaku, što je bilo sjajno objašnjenje za čuvanje tajne. Tim pre ako je ta tajna sramotna. Setio sam se da ste te noći videli pored tog prozora i da se onesvestila kada je ponovo videla koronetu. To je bilo dovoljno da moji zaključci postanu činjenice. Ko bi mogao biti njen saučesnik? Očigledno je da je reč o ljubavniku. Ko bi inače mogao nadjačati ljubav i zahvalnost koju je nesumnjivo osjećala prema vama? Iz vaše priče sam znao da ste retko izlazili i da ste imali veoma ograničen krug prijatelja. A među njima je bio i Sir George Bernbell, ozloglašeni zavodnik. Zaključio sam da je on nosio čizme i zadržao nestale dragulje. Znao je da ga je Artur otkrio, ali je laskao sebi da je siguran, pošto momak nije mogao ništa reći, a da ne naudi porodičnom ugledu. Pa, siguran sam da možete pretpostaviti kakve mere sam preduzeo. Preobukao sam se u skitnicu i ušao u Sir Georgeovu kuću. Uspeo sam da se sprijateljim s njegovim slugom. Saznao sam da je njegov gospodar prošle noći posekao glavu. Za sumu od 6 šilinga kupio sam njegove odbačene čizme. Vratio sam se u Streatham i ustanovio da odgovaraju tragovima u snegu. Juče uveče sam opazio odrpanu skitnicu u sokaku, reče gospodin Holder. Upravo tako, to sam bio ja. Posle tog izlaska na teren imao sam ga u šaci. Vratio sam se kući i promenio odeću. Čekao me najosjetljiviji deo posla. Nisam mogao da se oslonim na policiju zbog našeg imperativa da izbegnemo skandal po svaku cenu. Znao sam da se lukavi zlikovac pobrinuo da nam ruke u tom smislu budu vezane. Sastao sam se s njim. Isprva je sve poricao. Kada sam mu predstavio čitavu priču do najsitnijeg detalja, pobesno je izgrabio batinu sa zida. Znao sam s kim imam posla, pa sam mu prislonio pištolj uz glavu pre nego što je stigao da me napadne. Nakon toga se malo urazumio. Rekao sam mu da smo spremni da otkupimo drago kamenje u njegovom posjedu i da nudimo 1000 funti po komadu. Tek tada je pokazao prve emocije. Moja ponuda ga iskreno rastužila. Dođavola, rekao je. Upravo sam utopio sva tri za tričavih 600. Ubrzo sam dobio adresu kupca. Dao sam mu reč da ga nećemo goniti i posle dugog cenkanja oprostio sam se s njim, otkupivši dragulje za 1000 funti po komadu. Potražio sam vašeg sina i rekao mu da je sve u redu i oko 2 ujutru legao u krevet posle retko napornog radnog dana. Dana kada ste spasili Englesku velikog skandala, reče bankar ustajući. Gospodine, ne mogu naći reči da izrazim svoju zahvalnost. Znajte da vam neću ostati dužan za sve što ste učinili za mene. Vaša veština prevazilazi sve pohvale izrečene na vaš račun. Moram da požurim mom dragom dečaku da bih mu se izvinio za sva zla koja sam mu naneo. Ono što ste mi rekli o sirotoj Meri duboko me je pogodilo. Zar mi ni osoba vaših sposobnosti ne može reći gde se sad nalazi? Naprotiv, mislim da bismo sa priličnom sigurnošću mogli pretpostaviti, odgovorio je Holmes, da trenutno nije daleko od Sir Georgea Bernwella. A jednako je sigurno da će, kakve god grehe da je još počinila, uskoro biti kažnjena zbog njih.